Pogledaj kako se raste. Kako se stiže do krova, do laste, do oblaka punog kiše, do neke zvezde daleke i više, još više, u neke čudne visine plave. Da li kroz kragnu, kroz nogavice, rukave? Tu neka snaga u tebi, neka lepota u tebi, pravo do sunca vodi. Da žmuri, pa pogodi. A možda i nije važno da se unapred setiš. Možda se najlepše raste kad ništa ne primetiš. Možda se najlepše biva veći, još veći, najveći, ćuteći. Sasvim ćuteći. Kroz neki tihi nemir. Što se u tebi stvori, pa gori, beskrajno gori, i nikad ne izgori, i niko ne zna šta je, a to traje.